show. Jesi li videla Nalu? Connie deli pozivnice za njen show. Ali ovo je od Le. O ne, one obe danas priređuju show. U isto vreme, gdje bi trebalo da odemo. Hej! Au! Connie, danas si baš slatka. Hvala, i ti si. Evo, izvoli pozivnicu za moj show. Haha, imali smo istu ideju. Moj show je danas u 3. I moje! Pa šta ćemo sad da radimo? Nema problema. Ja ću da pomerim show za neki drugi dan. Nema šanse, ja ću da pomerim svoj. Dobro, onda ti pomeri. Ma stvarno, zašto ja, a ne ti? Pa ponudila si se. Da, ali i ti možeš da promeniš. I ti. Ne ti. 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 Stani, znaš šta? Neka devojke odluče. Pa, spremi se, jer moj show će biti neverovatan i žele će da dođu kod mene. Vidjet ćemo. Stani, vraćaj se! Pogledajte mene! Ne, pogledajte mene. Ti si ljubomorna zato što znaš da sam ja mnogo bolja od tebe. Gledaj i uči. Ne, ti gledaj ovo. To je lako. Kladim se da ne možeš da dodaš još jednu. Mogu da dodam i još jednu, da vidim tebe. Brže, dosadno mi je. Mogu i zatvorenih očiju. Gledaj ovo, sa okretom. Haha. Više! Wow! To je fantastično! Bravo! Bolje smo kad smo zajedno.